Ja sam pogledao dosta mašina sam pogledao, zasviđali mi se i u komparaciji sam s njima i u saradnji, tako da ću još dodatne možda 10-15 mašine da kupimo njih. Oko 30 hektara mogu da kažem, sadimo kukuruz, pšenicu, ječam, detelinu, ovas, tako to što treba hrana za život. Tako je, ja sam bio našao na internetu, pogledao mašine, zasviđala mi se prikolica, prva prikolica je malo modernija i to. Pozvao sam čoveka da se dogovorimo šta kako možemo. Otišao sam, pogledao sam prikolicu, pogledao prskalicu. Sviđao mi se i kvalitet i materijal i kako je to odrađeno i onda sam rešio da kupim, da uzmem malo, da obnovim mehanizaciju. I zašto si se odlučio upravo baš za ove marke i za ovu firmu da sarađuješ s njima? Prvo u odnosu na prskalicu, odlučio sam se za prskalicu zato što oko je 600 litara, 12 metara je raspon Alisa za prskanje i onda mi odgovara za naših površina ovde što imamo, pošto nemamo trenutno mnogo velike njive, da kažeš tu u mesto, kako bi mi rekao, i oko 5-6 hektara u mesto, nemamo toliko. I zbog toga mi ova prskalica odgovarala, imao sam staru prskalicu, ona je u funkciji dalje, ali opet teo sam da ponovim, da kupim novo. I ovako sad, kako bi ocenio s obzirom na odnos cena-kvalitet, jel? Što se tiče cene, nije mnogo skupa, mogu da kažem, da ne pričam cenu i to. Nije mnogo skupa, ali u odnosu na cene, kvalitet je izuzetan. E sad, kad kažeš kvalitet izuzetan, da li to ovako imaš neki utisak? Zašto misliš da je dobar kvalitet? Sve drugo, zbog izdržljivosti. Kad pogledate prskalicu kako se i ponaša i kad pustite prskalicu da radi, u odnosu na pumpu isto, kakva je pumpa, i onda je zbog toga kvalitet je stvarno izuzetan. Pumpa je dosta kvalitetna, ne kao običajne prskalice što ima. Pumpa je trokolipna uljna pumpa i mnogo je i lakše radi i mnogo bolje i prska, da kažem tako. Izuzetna je što se tiče kvaliteta prvo, a i drugo nije kao ove obične što su, kao da kažem, što nisu uljne pumpe. Otprilike je oko 4 tone, ukupna nosivost je sa sve prikolicom i težinom 5 tone i 150. Dobri su gume, 12 platna, što su isto jake gume dosta. Stranice su izuzetno dobre, šasija je izuzetno dobra. Klip je takođe dobar i zbog toga vazdušne kočnice ima. Brzo kipuje prikolica, tako da kipuje na 3 strane, pozadi, levo i desno. I zbog toga sam se odlučio za nju, promalo je modernija da kažemo, novo je novo. Pristupačne su i cene, ne mogu da kažem da nisu, kad stvarno su pristupačne cene, prvo to. Drugo, i kvalitet je izuzetno dobar, što se tiče i plugova, i prskalice, i prikolice, i svetlospremača, i drljače, i još dosta poljoprivrednih mašina. Stvarno je kvalitet dobar, ja sam pogledao dosta mašina sam pogledao, zasviđali mi se i u komparaciji sam s njima i u saradnji, tako da ću još dodatne, možda 10-15 mašine da kupimo njih.